ste ljudi, ja sam Iko Petrica. Ljudi, ja... Profesionalizam. On je došao u mene lijepo, ima neke česte za otvorit. Ja imam lijepo ovdje džen česte. Ja sam na džentu. A, ajde, otvori česte da vidimo šta ćemo dobiti. Mogu ja jedan? Može sad. A ja ću ovaj. Ništa tako, mrzim kad su ovako tri, nikad ne sretno mi je kad su tri. Pogotovo silver česte, ja sam ti kralj onih. Tri, a Ja još jedan tri. ovaj. Ne mislim da ima tu to. A jebi se, onda ništa neću dobiti, vidi ovo. Dva ova, aj. I zadnji otvara. Dva zjava, to. Novo, tri karte. I Bro. jam bam to, ok, dobro su Dobro. stvari dobili. Ok, imaš tu za crown chest. Hoćemo na brojevi ili što ćemo? Pa ne bi ti ja na brojeve opet. U stvari može, pošto nisam stavio onaj video gdje sam te plesnija podmognu opet. Ajde, koliko karata ti imaš? Ja ti imam, ček sad ću biti. Ja ti imam 20 karata. 20 karata. Bez ovih ovdje. Da. Ali, pa ne smiješ koristiti to na druge, znaš. Aj, složi se kod toga, Ok, please. aj, stopirat ću Aj, ovo. ja ću, i ja ću, aj, dok ja isto. Evo nas natrag, ljudi. I ko će šta? Dobra, ajde. A reci broj 1 od 1 do 20. 20, znači, okej, okay. Ti imaš 20 tu sam prava, kada ti pišem, tako znači 20, okej. Okay. A vi, kreteni, nemojte mi govoriti da ovo nije ispravila, ovo su pravila moja, nemoj ti meni zajebavati iz škole, nemoj zajebavati, nemoj zajebavati, jebat ću ti mater, nemoj zajebavati. I moj broj je... 18. 18. Da, 18. Vidi, dam je Pa i thanks, fero. balon si mi dao. Može, ajde. Kurac sam ti dala balun, vidit ću ja u videu, kurvo. Dobro, pa ćemo vidjeti, jel vara je, kurvo. Ima koga, Može. i na koga, ima koga, šta vi piše, krete? Aj, reci ti meni, aj. 32 karte. Tri. To bomber jebate. Evo ga, imamo prvu kartu kao bombera, brate. Ajde, ja tebi ću dat 10. 10, znači, bož. Skeletonarme. Skrila to bož, briga. Aj, sad ti meni, nešto, neki veći broj, nemoj mi 4 davati, jebo. 18. Ajmo sad, 4, 8, 12, 16, 20. Okej, okay. Balun, šalim se. Nisam dobro prebrojao, 4, 8, jebi se, 4, jebi se, 4, 8, 12, 16, 16, da ovdje 18, ipak ne balun, neće ovi skelet mi odjebati. Ajde, ajde, ajde. Šta ti hoćeš, barberin, evo ti kurvo. Ja sam isto. Ajde, ja ću da uzmeš broj 2. Dvo. 2. Arčer. Yes. Aj ti meni neki veliki bok, ti imam 32 karte, ti Ode. meni jedan. 20. Dobro. 4, 8, 12, 16, 20, ovo. Ja, Dženski. ženska. Može, već ja ne pitam. Na neki Broj. 20. način. 20. 20, da. Ne može se dobiti kod. Još ne mogu. Da, ili Pa oni se barbarijan. miču. Ha, goblin kot može. A barbarin kot. Onda ja opet govorim. Ajde, ajde. Barbarian, sad uzmi kurvo. Doće 600%. Pogledaj, imam bombera. Ove ovdje Aj, kretene. broj! Neki Sedam. veliki. Kaj si ti kreten? Pička jedna. Maski ti jebi se. Jebem ti mater. A ima li broj sedam? Dobro, sad si mi rekao da ti kralim. Jebem ti Aj, aj, mater. aj, 15. 15, znači osam. Osam. Četrnaest. Ne, Smanji dvanaest. malo tu muziku, jebem ga. Če, koliko si rekao? 15? 15, bre. Znači, osam. 12, Dvanaest. 15. Minim. Thanks. Hvala. Dobra, ajde ti meni sad neki veliki jeben, ti bar Dobro. 27 do 32. E. Devet. Te si rekao bar 20, ne vezi. Dobra, ajde. Prince. Jeben ti mater. Sam ti govori te male broje, meni paše. Aj. Prosto zvuk sol.
Ajde, govori. Moj ti oprašta zbog psovki, svi psujemo. To nam je da Bog da možemo. Ajde. 20. A ne može 20. Ajde 10. 10. Ok, aj ti meni neki veliki reč, više zdivate. Ajde, dobro. Jedan. Ajde reći. 19. Bravo. 4, 8, 12, 16, 20, znači bomb tower, ne može bomb tower, reci opet. 14. 4, 8, 12. Fireball. Jebem. Što ti govorim te male broje, briga me. Ne želim fire spirit tamo, one zadnje. Reci jedan broj. Izaberi 62. broj. Dobro je. Ajde. Kako malo ti karate imaš? Dva! Goblins. Okej. Okay. Samo goblins. Aj jebno. Aj ti men. Dobro, jedan. Bože me. Dobre, ajde. Ajde, neki bi veliki broj sljedeći, pošto mi je ovo sad zadnja karta. Šta ti hoćeš? Kobre, da nam se hoće bolj pičko. Ne možeš u mene inače. Ajmo. Kopirati na video dok ovo. Raspravljujem. Da. Ti treba sam 15 minuta. Ma koji 15 minuta, glup si u glavu, ej. Pa 15 sekundi je te. Nemoj zabaviti. Ajde, veći broj, jedan. Jedan. Naj. Knight, da knight! A vi stvarno, ali čita se knight, piše se. Knite, knite, hiti, kata, ha, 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 ha. A sad ću ja tebi dat broj 1. Već si da, 1, mrš, hajde neki drugi. Neću. Neću? Jedan. Ne može 1. Može 1. Ali tu mi je Inferno Tower, hajde, ne može 1. Može, znam da ti nije Inferno Tower. Nego šta je, kuro? Goblins. Nisu. Kako se reži? Goblins. Drugi, prvi. A daj reci! Neću! Daj, ko si ti pička, ne želiš tu 32? Ajde, dobro, 8, bravo, koji veliki broj, mini peku sam dobija za zadnji. Ko si ti pička, pogledaj s čim se ja borim! Ajde, moj, dek, moj. Idemo, ja ću poslali. Ali imaš se kad? Da, 3. 4, sad, ja cijelo vrijeme klikam, opa, opa, ušao sam. Pavela se natrag. Nismo. Pa nismo natrag. Nismo ni stopirali kako video. Kako ću ga ubiti? Aj stavit ću ovo gore. Evo ga. Pa normalno da ćeš ubiti, bog te. He he! Ne he! Jebite! Neki kažu da je Jets Skeleto dobar u obradi. Kao što im ja vjerujem. Ajte, ali pušta ovo sranje što ubije sve ja! Ima ni ja, princa. Ben, nemoj! Ne bombera! Jebim ti knaj... E, dobro, knajta. Knajta je. Manijana je. Pičko. No, te ja, ako s ovime pobjedi, ja ću obi dva. For fucking shit. Ne mogu, što ću bacit? Svašta. Ne mogu na ono kao se zove, ništa na puškutici. Eto, pa dobri smo čak i sa najgorim kartama na svijetu. Pa normalno, da smo mi... Ma ne, ja nima najgore karte, ne mislim na tebe, nego na svijetu. Jo, kak je tena iša ispred. Al si se ti izjebu. Ja se... A, dao. Ups, pičko. A se dereš, koji kurac. Ha! Pičko jedna malena, pičko jedna malena, pičko jedna gađa i to noga gori! A ja nemam nikoga ko gađa gori osim masketira kojeg sam malo prije potrošio. Okej, okej. Bog te s ovim dekon, meni samo živce ode. Ej, ipak, smo izjednačeni. Jebem ti oca. I majku i... Evo ti bombera.
Bomber upušit. Koga? Šta da pušim, šta imaš ti? Idemo na 3 star Victory, zato smo mi najjači. Šta smo sad baci, barbarijica? Kao bilo šta ću ti baciti. Jesi kao se zove bombera, nisu? Nisu, koji ti? On se ona pleomasketira i Jane Skeleton, brate. Ej, ipak ne, sad su napali bombera kog kretena, mamu. Jel ti možeš dosegni tamo do tovera da mu uzmeš milion dema? Možeš, ma naravno. Mi nismo pičke ko onda napadamo drugi taver, mi smo proslizni. A fuck, eto ti masketir, pičko! Bacamo i goblin. Ipak si pametan. A prvo baciš ono goblin i istrošiš bez veze 2 eliksira. Emoj ti. Ti imaš toliko ovih zračnih kretena, a ja nema ništa zračno, bo. Ima jedno kurac možda. Jebem ti! Dobija me, puši ga! Ajmo malu flesku, a? Dođem za sjećem. Neće ovo sjećem. Daj, ajde za ljude, plesnice, bote, za svoje obožavatelje. Jako daj, ja snimkaj, aj. Evo sad ću vam iza. Stani, ej! Sad ćemo staviti, čekaj. Ma sad, nećemo... Stopira sam samo dok uđem u kameru. Moram te plesnit! Dok uđem u kameru. Pa ušao sam u kameru, ja. Ajde, neću jako, samo da izgleda dobro. To je važno. I ja sam morao ući u kameru. Okej. Okay. Jesi ušao, koji ti je kurac? Neću, samo ćeš ti snimit. E, pa dobro, vidi kako mi je iznerađena soba kukuru. Ajde, vidjeli ste neški mali dio moje sobe. Ovo mi je krevet predivan. Uskoro ide room tour, Iko. Na šanse, za 100.000 subscribera, javite se. Za 100 subscribera. Kad će ići facecam? Za 16. Ja će za 5 ili 10. Meni, nemoj si facecam radit, inače to ti je loše na Clash Royale-u, ako ti je dobro, ako ovako snimaš, onda staviš tako, ali onda je tamo iza. Samo. Ne, treba što ovako napravit i onda reći ovo je za vas ljudi. Ovo je za vas ljudi. Ja sam ga plesnija promesa. U slizu. Evo ga natrag ljudi, ako želite vidjeti kako me Iko plesnio, dođite na njegov kanal. Posjetite Ivan Gaming Channel. Ivan Gaming Channel. I ljudi, idemo u sljedeću partiju dok mi namizamo dekoje. Ma nećemo, ne možemo snimat više od 15 minuta jer si skaži jebem ghost. Pa ja snimam 11. 12 i po 13 već jebem ghost. Okej. Okay, inače, pozdrav za Milorada. Okej, to je to što se tiče ove epizode. I vidimo se u sljedećem klipu i doviđenja. I svima pozdrav ljudi. Peace.